vratimo se. Pa može. Čekaj, dođite malo ovako. Da snimaš? Da snimaš? Da. Priđi malo. Da se obrati. Evo, već u prvim časovima našeg boravka u Čikagu, sleteli smo pre 2 sata, srećemo ovde u tržnom centru naše ljude. Predstavite se. Ja sam Dušan. Ja sam Jovan. Uroš. Danilo. I naš domaćin Uroš. Dakle, našeg čoveka svuda sretneš. Mislio sam, nadao sam se. Dolazim u Ameriku, neću viđati Srbe neko vreme. Kurac biće. A ste morali baš da budete ovdje? A šta ste vi kod? Pobloraši? Sada ćemo to i da pokažem. Ili imaš duplekonce na telefonu? Ajde sa 3. Dobro, dosta, uhapsim se.